Kako da postanemo pravi kreatori? Sam naslov ovog videosnimka nije baš adekvatan, zato što mi već jesmo kreatori. Mi ne možemo da postanemo nešto što već jesmo. I da bismo kreirali ono što stvarno hoćemo u životu, treba prvo da znamo ko smo. Da smo mi ta jedna beskonačna energija koja se zove duša, koja je sama iskreirala svoje telo, koja ima plan već i za ovaj život, šta mi tu sve treba da prođemo da bismo naučili neke određene lekcije i naravno pored toga da znamo ko smo, treba da znamo koji su nam to alati pomoću kojih mi možemo da kreiramo. Alati su samo telo i sam um. Znači mi smo jedna beskonačna duša koja je iskreirala svoje telo i svoj um koji nama koriste u ovom životu da kreiramo. Na samom početku ovog života kada se telo tek rodilo, nama su date informacije o svim mogućim emocijama koje su utkane u našu DNK. To su emocije koje smo mi prenuli iz svih prethodnih života, koje nismo transformisali, a i sve moguće emocije koje smo nasledili od naših predaka. Tako da je telo jednog novorođenčeta prepuno raznih emocija koje treba da iskusi u ovom životu. Ono što je veoma važno da znamo, da emocija u stvari nama privlači sve u život i ljude i određene situacije i da nam je um dat da te određene situacije posmatramo i da procenimo da se to nama dopada ili ne. Dokle god se nama ne dopada to što nam se dešava u životu, to u stvari znači da nam se ne dopada emocija. I mi od tog trenutka nemamo više posla sa onim što se dešava, znači da razmišljamo kako da popravimo situaciju ili kako da poboljšamo neki odnos. Od tog trenutka imamo posla upravo sa emocijom, da je prihvatimo, da je volimo i na taj način mi transformišemo emociju. Onog trenutka kada u potpunosti budemo pročistili sve emocije, znači kada budemo visoko svesno ljudsko biće, tada se više neće ni javljati misli koje su neprijatne, da nešto ne valja, da je nešto tužno, da je nešto protiv nas, da smo mi žrtva i tako dalje, zato što se takve misli javljaju isključivo dok su neprijatne emocije u telu. Kada pitam ljude koji dolaze kod mene, zašto radiš na sebi? Najčešći odgovor je, pa zato što ne mogu više da podnesem ovo što se dešava, ovo je već previše, znači osjećam se toliko loše već decenijama i to mora konačno da se promeni. Znači ljudima promakne u stvari da su počeli da rade na sebi iz potpuno pogrešnog motiva. Motiv da rade na sebi jeste da promene trenutnu emociju, zato što im se emocija ne dopada. I zato vas molim da ovu sledeću rečenicu koju ću da kažem više puta vratite i da je čujete ponovo, nekoliko puta, zato što se nikada, nikada neće desiti da možete u trenutku da se osjećate drugačije nego što se sada osjećate. Znači, ako se sada osjećate loše, teško, ljubomorno, uplašeno, tužno, depresivno, to je to kako se osjećate i vi sada ne možete drugačije da se osjećate. Većina ljudi radi na sebi da bi sad promenila emociju, ne žele tu emociju u sebi, a to se neće desiti nikada. Znači možete da se osjećate isključivo onako kako se osjećate. I kad shvatite da je svrha vašeg postojanja da prihvatite kako se osjećate, da ne bežite od te emocije, da nemate više protiv te emocije, da ne želite da je se otarasite, već da kažete da ja sam duša koja trenutno ima ljudsko telo i trenutno imam iskustvo te i te emocije, ja moju emociju volim zato što je u meni, zato što je deo mene, tada počinje emocija da se spontano menja. Ne zato što ste hteli da je menjate, nego zato što ste prihvatili to što je u vama. Znači motiv rada na sebi jeste hoću da zavolim sebe baš ovakvog kakav sam sad ili kakva sam sada, a ne da menjam to što je unutra. I kada to počnemo da shvatamo, da treba da prihvatamo emocije, e tada polako podižemo i svoju svest, jer se emocija tada menja i onda možemo da stvarno postanemo, znači ja opet kažem postanemo, jer mi dok smo u ovoj dimenziji imamo znači, i neke gramatičke konstrukcije, rečenice da bismo mi lakše shvatili o čemu se radi. Znači mi već jesmo kreatori, do sada smo kreatori onakvi kakvi se sami sebi ne dopadamo, ali prihvatanjem sebe kao kreatora
mi počinjemo da kreiramo zaista ono što hoćemo u životu. Znači, pravi kreator postajete onda kad shvatite ko ste, kad shvatite da su vam telo i um alati koji su vam dati i da je čitava energija, pošto sve što postoji je energija, ljudsko biće je energija, sve što možemo da vidimo, da čujemo, znači sve su to samo energetski talasi. I kada shvatimo da je nama data sva moć, da energiju oblikujemo onako kako zaista volimo da je oblikujemo, onda koristimo čistu emociju i čistu zdravu misao da mi to možemo, da nama sve to pripada i to onda postaje zaista manifestacija. Pojam vreme kada će nešto da se manifestuje postoji samo dok smo u ovoj dimenziji iz perspektive duše, sve je već tu, sve se već dešava, duša nema problem koliko nama treba vremena da shvatimo da se sve već dešava i da možemo prihvatanjem emocije sebe veoma brzo da prebacimo, znači u vremensku liniju gde to što hoćemo da iskreiramo se već dešava, jer mi ne možemo sad nešto novo da izmislimo. Sve se već dešava, sve već postoji, sve je već tu. Ali naša svest je trenutno u ovoj vremenskoj liniji gde je još uvek malo zaglavljena, pa mnoge stvari ne može da vidi, da čuje, da spozna. E, radom na sebi, znači prihvatanjem onoga što je u nama, podižemo svoju vibraciju tako da možemo da privučemo energiju iz vremenske linije gde mi već imamo to što hoćemo. Na tom našem duhovnom putu veoma pomaže i rekonektivno isceljivanje, zato što rekonektivno isceljivanje pokreće svu ustajalu energiju u nama, da vidimo šta to još ima u nama što mi treba da iščistimo i na koji način to sve možemo da uradimo. I isceljivanje vremenskih linija mnogo pomaže, zato što upravo kroz te meditacije da idemo u prošle živote možemo da iscelimo stare emocije, vekovima, vekovima stare emocije koje su toliko zaglavljene u nama, zato što tada vidimo šta se to desilo i onda isceljujemo te emocije, ali u svakom slučaju treba da znate da vi već jeste kreator, da zaista samo treba da dobro shvatite šta je šta, da su telo i um alati koje vi sami treba da pročistite tako što ih prvo volite i prihvatate, a onda dolaze čiste, jasne ideje koje prosto same po sebi se onda manifestuju i tada zaista i kroz to manifestovano dobijate potvrdu da ste to vi kreirali.